Neću bre, ima mnogo. A vidite tek jezik. Kao što vidite, on je osvojio srebrnu medalju na turniru. Kao što vidite, samo se malo skloni. Kaže ovako, to je njegova prva medalja. Baš šta, kad sam još mali. Imam i ja jednu, a ovo je zlatna medalja. To mu je drug dao. Nisam, nije. Nego šta sam osvojio tu medalju? Ja sam u fudbalu. Pa ja sam u fudbalu. Ljudi, kao što vidite, tu je fiksni medalja. Sad ću vidjeti u čemu se osvojio. Mogu da pozovem nekog tako. Osvojio si u fudbalu. Okej. Ovdje imamo jednu igračkicu. Kao što vidite, tu je Minions koji otvara usta i izgleda kao da je vampir. Mi druga pečka. Pokažem šta još da pokažem. Ovo je hemijska za kojom ja pišem. A zapravo ovo piše moja majka, nema veze, to je moja. Tu stoji kod mene. Evo sad ću tu udarim u kameru. Sam udario, bre. To je moja kamerica. I ljudi. To bi bilo, to nije. Ne. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro. Ćao.